Mi trenutno imamo dve liste čekanja. To je lista čekanja za protezu kuka i lista čekanja za kataraktu, za operaciju katarakte oka. Ostalo nisu liste čekanja, znači malo duže se čeka možda za zakazivanje za skener i eventualno za ultrazvuk su problem termini, ali to nisu liste čekanja zvanične. Ljudi dođu do tih usluga u nekim još neke detalje normalnim okvirima. Koliko je, zašto je? Trenutno nam raste lista čekanja za protezu kuka. Zašto? Dva velika problema imamo koja pokušavamo, jedan pokušavamo da rešimo, drugi nam beži. Imamo problem sa jednim dobavljačem i sa neisporučivanjem komponenti koje su neophodne za ugradnju. Pa smo pisali neke mailove, dovodili, ljudi su tu bili skoro na sastanku, obećali su da će da se potrude da se to otkloni. Mislim, ako se ne bude otklonilo, insistirat ćemo da se taj dobavljač promeni. Druge dobavljač? Pa mi smo tu korisnici, znači država ugovara sa, sa njima, jer je centralna je nabavka, oni raspišu nabavku, ta firma radi i druge neke stvari za našu bolnicu i ti proizvodi idu korektno, međutim ova linija vezana za ortopediju. Sam dobro je... razumio, izvinite, da je problem van bolnice. Ima li problem tu... je van bolnice. Da, što se tiče kadrova koji bi to radili? Pa mi imamo ortopede, znači oni su prilično vredni, prilično operativni, tako da... Pa mi su pohvale da su zahvati dobro. Pa fino to ide, znači ljudi odavno već ugrađuju te proteze. Koliko čekaju za kuk? Pa sada ne mogu dačno da vam kažem, jer različito se čeka, zavisno od različitih tipova proteza. 10, 20, 30, 50? Pa neki ljudi su čekali par meseci, sigurno. Da. Više meseci. Što se brinjava? A prvenstveno me nervira, da budem iskren, jer su problemi koji su tehničke prirode, znači bukvalno svodimo se na onaj vic o srpskom paklu, kada ima jedno nema drugo, kada ima drugo nema treće, kada ima sve onda nema ko da nosi, znači bukvalno na to smo se sveli. Trenutno mi imamo ortopede koji operišu, ljudi su voljni da rade, imamo osoblje drugo koje je potrebno za to, i za rad u sali, i u anesteziji, i intenzivna nega, mislim, ceo jedan lanac je tu potreban, i onda fale dve komponente i vi ne možete ugraditi protezu. Drugi problem koji imamo, koji je na nivou cele zemlje, to je transfuzijsko lečenje i jedan hroničan deficit krvi i krvnih preparata. Tu već puno ne možemo da utičemo. Ljudi već znaju da je transfuzija centralizovana, da smo mi oslonjeni na zavode, na Niški zavod, da su potrebe prilično veće od količine koju dobijamo i često ne možemo da uđemo u operacije zbog nedostatka. Ja sećam, radio sam tu temu, da je bilo neki kraskora kad smo išli jedno. Pa, bilo, znam, ali mislim, to ide čas malo bolje, čas malo gore i oni su se menjali, njihov direktor se promenio i to je prilično bolje nego što je ranije bilo, ali i dalje nije na nivou koji je potrebno. Grad poznat po davacima krvi. Pirot i dalje daje dosta, ali dobija malo. Pa da li ode naša krv tamo, pa tako i mi čekamo ovde? Tako je. Znači, mi dajemo dosta, ali ne dobijemo dovoljno. Možemo da mi ovde koristimo? Ne može. Znači, zakon o transfuziji se promenio, reč je o suglašavanju zakona sa Evropskom unijom i sa zakonodavstvom. Da. Tako da smo mi izgubili mogućnost da radimo obradu krvi, tako da mi samo možemo da distribuiramo. Koliko pratimo, pratim dosta informacije kada je zdravstvo u pitanju, svi pominju tu kataraktu? Pa, katarakta ide, znači imali smo jedno vreme zastoj, tako da
Kad kažem svi, mislim na Srbiji. Jeste. Svuda postoji lista čekanja manje više u svim sredinama, tako da Fond za zdravstveno osiguranje i potpisao ugovore sa privatnim ordinacijama, tako da i privatnici operišu sa državne liste čekanja. I ta lista je vrlo dinamična, mislim. Trenutno operišemo, imamo za sada jednu doktorku u punom radnom vremenu, imamo doktora Ranka koji se vratio iz penzije, ali nažalost njegovo vreme u operacionoj sali je za nama, tako koliko da... Koliko je do nas, a koliko je spoljni faktor? Pa, faktori su sada kod nas, znači mi tu nemamo dovoljan broj oftalmologa koji bi podigli broj operacija katarakti. Sa trenutnim resursima mi možemo 20-ak do 30 mesečno da operišemo. A čeka? Evo čeka oko 130, 140. Međutim, stalno se pridodaje, ali bilo je ranije zastoja, nekoliko meseci nije operisano uopšte, pa se ta lista malo napunila. Sad pa sada padaju.